Pa ja pre svega imam obaveze i bolestan sam. A ovo što radim, radim što volim ovo naselje. Radim za ne mojih sinova, znači za unučad, moja, ova sva su naša deca, da im bude dobro, bolje. Sad je vidim šansu da iskoristimo, da uradimo ove ulice, ovo što smo zaplanirali. A ja ovde baš planiram i da napravimo dečje igralište, evo gde suprot crkve gore, ovu rovinu, i to je u planu, nisam rekao malo pre, da uzmemo, da stavimo je u cevi, da je poravnjamo, da bude od ozgo dečje igralište, da bude travnjak, a ne rovina. To je sramota, kroz sred naselje rovina širina 4-5 metara, pa i više rovina biti. Znači, ima cevi, evo kao što je stavljeno ovde, stavljeno u cevi, znači gde smo sada mi, u cevi, podozgo, preko cevi asfalt. Zašto da ne bude preko cevi deca da se ne igraju? Zašto da ne bude travnjak, pokošen, klupe, ima drva, drvored, znači koja treba da se srede tu, zatražimo pomoć od komunalca, koja treba da se odseče, da se uredi, da bude lepo. Mi smo napravljeno 60 godine, nije bitno. Ova rovina, od kako ja znam, sve si je tako. Mi ovo sa jedne strane sipaju zemlju, ovi sa leve strane, oni sa desne, i napravili su, rovina je bila tu više od 15 metara. I sad je došlo do 5-6 metara, znači u toku leta čujem ženeti. Ja, ovaj peo zmije izlaze iz rovinu, hvala Bogu, ta rovina je povezana sa zbrdo jedno drugo. A zašto? Kad možemo to da uradimo, to su sitne pare, zatražio sam pomoć. Hvala Bogu, imamo dobru saradnju sa gradom. I ja se nadam, ovu godinu, 21. pa i neke i 22. da sredimo i to, tu rovinu. Ali nju kad sredimo, znači, doći će mi srce na mesto da ovo što je najpreostalo ruglo koje je trenutno u naselju, to je to. A što se mladih tiče, kako da ih pozovemo da vam se pridruže i da pomognu? Pa mladi, što se tiče, to je mnogo teško. Ja zato hoću da napravim, svaka čast, mlade nevestice, žene koje se vode decu tu, da se prošetaju tamo kada bude lepo vreme ispred doma, gde je sređeno. I to sam isto ja sve sredio, tamo bio cirkus, pa sednu, izvedu decu, pa se igraju pored njih, i one gledaju, one traže, imaju vodile, ja sam baš njih pustio, gurnuo u vatru, da oni idu od ženu na od drugaricu, drugaricu do drugaricu, da uzmu, da se ispotpisuju, da tražimo to dečje igralište. I baš je odziv, ima negde sigurno 60-ak koje su se žene potpisale da traže, da predam ja to gradonačelnik, to će biće valjda u januaru mesecu da predam, i da uđe u budžet. Pa naredno, u ovu godinu, ako ne, narednu godinu, da na listu čekanja. Znači, negde očekujete da kada se stvore adekvatni uslovi za život i što više se ulaže u urbanizaciju naselja, da će se mladi možda više Pa i ja aktivirati? mislim, jedino samo to.